Poštovani prijatelji, želim vam dobro jutro, evo da nastavimo tamo gdje smo stali. Rekao sam da ima ta, da je bilo jako puno Šiptara ili Albanaca, ne bih htio da ih uvredim, ne znam kako da ih nazovem, jer ti ljudi su mi pomogli. A svaki dan sam bio sa njima posle radnog vremena sedio. Tako sam se upoznao sa jednim profesorom koji je bio stalno sa knjigom u ruci. Oni inače nisu radili. Tamo ljudi koji rade imaju neke privilegije. Recimo, ko radi, ta ima dve posete, onaj ko ne radi ima jednu posetu, ima veknu hleba, ona ima pola vekne hleba, ovaj može primiti dva pisma, onaj može primiti jedno pismo, jer nije bilo onda mobilni telefona, onda i tako, sve je bilo na pola, ali većina njih, bez obzira na to, nije radilo. I rekao sam već da posle podne, posle tri sata može se biti na polju. Ima tamo klupe, lepo se sedne, priča se i tako dalje. Već sam nabrojao šta sve ima. I tako upoznao sam se s tim profesorom. I u priči on meni kaže, znaš Blago, pošto je takva situacija kod tebe, kod kuće, da nemaš nikoga nego majku, možeš ti napraviti zahtjev za vanredno ublaženje kazne. Kaže, jeste da to jedan od 10.000 dobije, ali ispunjavaš uslove, pa može ti se desiti da dobiješ. I ja njega poslušam i u stvari pokojna majka je trebala to da napravi, pa sam njoj rekao kad je bila u poseti šta da uradi. I ona je to i uradila. I posle izvesnog vremena nema ništa, ne stiže. I ja kažem mami da ode u sud da vidi šta je s tim. I kaže, kaj mama otišla, sudija joj kaže, znate gospođo, to je sada kod javnog tužioca. I ona kod javnog tužioca, kaže, znate, mi smo po propisu postupili, to je sada i dali naše mišljenje, to je sada u Novom Sadu na Vrhovnom sudu Srbije. A ona ne budi lena, ode za Novi Sad i nađe tamo sudiju Beljanskog, stariji sudija, i pita šta je s tim predmetom. Pa kaže, nisu još razmatrali, ali kaže, gospođo, ako bude nekih mogućnosti po pravu da mu se skine, skinit ćemo mu, ako ne, možemo. I ona poče da plače i i ode kući. I posle nedelju dana ona ponovo ode kod sudije i on joj kaže, još nismo razmatrali, ali molim vas, nemojte mi više dolaziti, evo ja vam obećavam da ću mu ja nešto lično skinuti. I on, tako je bilo, ja ništa to nisam znao šta se dešava i jednog dana došla mi je majka u posetu, a moram to naglasiti, poseta se održavala na jedan interesantan način, nije ko danas uđeš u kafić, ima kafić unutri, imaš kafu, sokove, pit, sjedite za stolom, pričate i tako dalje. A onda je bilo, bila je jedna u krugu zatvora, bila je jedna baštica sa cvijećem, širina je 1,20 m, tako nešto, i dugačka. I onda poseta stane sa jedne strane, a osuđenici stanu sa druge strane. I na jednom kraju stoji policajac i na drugom
kraju policajca, to je sve u krugu zatvora. I paze da ne bi nešto doturili i tako dalje. I kad je meni majka došla u posetu, to je toliko široko da jedva se može poljubiti, ništa drugo. I tako pričate i onda posle toga odete vi unutri, oni iziđu iz zatvora i gotovo ima određeno vreme. I dok smo mi pričali, ona meni, najpismena žena, ona meni uze i kaže, evo ja sam dobila nešto iz suda i da mi kofertu. Ja uzmem tu kofertu da otvorim, međutim onaj policajac je tamo već video i dotrčao do mene, zgrabi mi to iz ruke i otvori čovjek, pogleda, pročita, nasmeja se i dade mi. I ja, majka mi je dala još jedan paket, to sam stavio tu pored mene, i ja, kad sam ja pročitao to, kaže, kazna od 3 godine smanjuje se na 1 godinu i 6 meseci, a ja već izdržao 1 godinu dana. I ja sam izgubio tada pamćenje. Ni s mamom se nisam pozdravio, odnosno sam taj paket u sobu bacio, ovi tamo kupe po podu, pitaju šta se desilo i ja im samo pokažem papir. I tako da, eto, pomogao mi je savjet tog profesora Albanca toga i to je 1 od 10.000, kako mi je on rekao da se desi. I sad, šta je bilo interesantno, posle toga odmah je on došao do mene i kaže mi, Blago, onaj koga puste, tako jeste da je retko da ga puste, ali koga puste na uslovan otpust, ne na uslovan otpust, nego na vanredan otpust, tome obično ga puste i na uslov. A ono uslov rešavaju svako 3 meseca. Pa baš je to bilo vreme kad će za 10 dana biti uslov. Kaže, podnesi molbu, ništa te ne košta. Ja podnesem molbu i ono, preko zvučnika čitaju ko ide na uslov i među njima i ja. Tako da sam izdržao tamo svega 14 meseci. Od 3 godine i onda sam otišao kući. Za ovaj put toliko što se tiče ovoga, a sad ću vam ispričat jednu priču neverovatnu. To je događaj i jedino bekstvo iz Mitrovačkog zatvora. Trojica tih starih osuđenika, ustaša i četnika, sad ne znam tačno da li su svi jedni, uglavnom njih trojica su radili u radionici popravka vozila i zatvorskih autobusa i to. I kovali su plan i jednog dana su počeli da rade na tome. Navarili su dole ispod autobusa kao ležaljka onako, ali to nisu odmah navarili, nego su napravili da se može na brzinu zakačit i sakrili su to u radionici normalno. I znate, pratili su tačno vreme kad ovi izlaze, kad dolaze i Jedan dan su, kad će autobus izići, bila je zima, sneg je bio velik, hladnoća. Dvojica se zavukli ispod autobusa par minuta pre nego što će autobus krenuti. A ovaj treći je se zavukao negde između blatobrana i tako su napravili mesto da njih trojica mogu da se sakriju. I autobus je upalio normalno i krenuo napolje
otvorila se kapija i oni su izišli. Taj autobus je vozio stražare i osoblje iz zatvora napolje i isto tako ih skupljao i vozio unutra. I tamo kad su stali u centru gde izlaze ono svaki, pošto je sneg, zima bila, kako iskače iz autobusa, ugrče se i ode pravo. I kad su svi izišli, oni iskoče, izvuku se odatle i na tri strane odu. I ovaj jedan, zvao se Kosanović, otišao je dole negdje do Dalmacije, stigo je u neko selo u Dalmaciji i tu je napravio jednu grešku, otišao je u privatnu kuću da popije vino. Jer tamo po Dalmaciji vino se pije po kućama i tako dalje, bar u to vreme. I ništa, sedio je unutri, pio je vino, bilo je još dvoje, troje ljudi i jednom dođe policajac, čisto da legitimiše koga ima unutri, znalo se da tamo piju. I među njima bio i on i tako padne, uhvate ga. I uhvatili su i ovog Jovanovića drugog. A ne znam šta je bilo sa trećim, ne sjećam se da li, nije mi, pričom jeste, ali se ne sjećam da li su i njega uhapsili. Uglavnom, ovu dvojicu kad su doveli, tog Kosanovića su stavili u otvorenu prostoriju, pravno nisu odgovarali, ali su stavili ga u otvorenu prostoriju i po toj zimi i po tom mrazu su sipali po njemu vodu, skinut je bio do pojasa, krova na tim zidovima nije bilo. I tu je izdržao tako mjesec dana i nekako ni sam ne zna kako je preživio. Pričom je imao je neki štap je našao kod sebe i samo se tukao štapom svukuda, udaro, trčao, radio vežbe sve. I eto, uspeo je da preživi. Kaže mi da je seko ruku i uzeo pero i sa tim pravio žalbu, pisao Titu, pisao svugde. Međutim, nije ništa koristilo, iako on kaže da nije ništa kriv, da se vratio iz inostranstva i onda da su ga uhapsili, ali to je tako tamo, kojeg gotov suđenika pitaš, nije nijedan kriv, tako da. Eto, to bi bilo za sada. Nastavljamo u subotu. Prijatno.